Dobar dan. Dobar dan. Dobro došli. Predsednik mesne zajednice. Jeste, Todor Živković. Ovde sad sam razgovarao sa dvojicom starih ljudi. Da. Oni sa setom pričaju o prošlosti. Ja hoću sa vama da pričam o Resovcima danas. Kakva, imali nade da Resovci oživi ponovo? Pa znate šta? Sada u trenutnoj situaciji ne može da oživi. Zato što su to vrlo malo ljudi ostali, 4 mladića. Znači, pretežno je stanovništvo staro. E, da bi se vratili mladi, znači, društvo mora da da neki posticaj, znači, da mu da mehanizaciju jedno drugo, da bi prihvatio stoku da ima, da bi se vratio. Inače, ovako, pod ovim uslovima, ne. Nema šanse. Razgovarate, vidim, tu leti, dolaze, sutra je slava, doće mnogo naroda. Jel bi mnogi hteli da se vrate, da pokrenu biznis ovde, kad bi im država omogućila? Pa da... Ima li nade za selo, za Staru planinu, za... Mi smo se prvi vratili s mojeg supruga. Neka kažu čovjek, oni su se vratili. Ali nema ovde vajde nikakve... Ajde, samo malo. Ajde, kažite mi. Neko manje država ništa. E, to mi recite, šta treba pomogne država? No, ja to, opet, mene nije toliko jasno. Predsednik najbolje zna. Dobro, a vi ste se vratili u selo? Da, vratili smo se. Radili smo u Pirotu. 40, suprug 40 godina u Tigar, a ja 23 godina. Aha. Vratili smo se, bajagi i stoku da pokrenemo, pokrenuli smo, ali nema ništa od toga, evo, više šteta nego, i sad smo rešili to da prodamo sve. A mladi vaši gde su? Neće, pa neće, oni u Pirot. A šta bi, kad bi se vratili oni, šta da im? Neće da se vrate, zato što vide na po nas. Mi smo sve uništili od kako smo se vratili. A država šta treba da uradi? Pa šta treba, eto, to što, nastavi, molim te, ti da sve. Važi, evo. Sve, ja znam. Ajde, šta država treba da uradi? Znači, država mora da da. A kreditili su povratni, bespovratni, sve ostalo. Znači da mu da, da bi se on povratio na selo. Jer u današnje vreme, pa nešto, ti vidiš o čemu se tu radi. Prvo su penzije niskove na poljoprivrede, pa i jako sam radio recimo u 1. maju. Penzije od 26.000-27.000, to je nikakva za 40 godine staža. I ja i supruga smo tamo proveli radni vek. Ja sam unazad evo 15 godina u selo konstantno živim. Svaki dan jedno umire, drugo ga nema, odlazi. Ide za... Nije bitno šta će da radi, važno da zaradi neku paru da preživi. Ovde se dete, kad se dete poslednji put ovde rodilo? Pa tu su se poslednji put rodila pre godinu dana. A, pa dobro. Godinu, ali žive u Krupac. A... Ta dečica, što malo pre slikao nove vojčence, da. Oni su šest, oni su u njim opštine im je dodelio u Krupac kuću. Što sam ja računao da ovde, to su šest deca, da bude škola, da ima i njen suprug, recimo, da bude kao, da kažem, čistašli, da, to da. Nije bitno, znači da imamo čega da žive. Dobro, se vratimo na ovo, ako bi država omogućila subvencije, kredite, mislim da bi se ovi mladi, mnogo ima, 6.000 ljudi ne radi u Pirotu. Da, ali to da se omogući, a nije samo da bude na reč, vrati se, a nema ništa, pa posle, znaš ko? Ako nema čega da ga vrati, prvo nema stoku, drugo nema mehanizaciju, ili ako ima stoku nema nikakvu mehanizaciju. Znači, to postoji veliki problem. Ali hoću ti kažem da iz Pirota baš, s Vasića smo radili, pozdravljam i njega i Bane i svi pozdravljam. Da. Ali niko nije došao, kaže, ljudi, evo, ovo je papir gde piše šta piše, potpiši, dobija sve. Niko se ne pojavlja. Dobro, to je politika agrarna. Poljoprivredna je stvar države, ministarstva. Tako je, znači to ministarstvo što je odradio od ozgo, tako se ima i ponašao. Međutim, niko ne dolazi, slabo dolaze, svako, jednostavno dođu, prođu i gotovo. Najviše su interesantni kad budu bude pošteni izbori. Jeste, onda... Onda smo svi i svi damo obećanja. Evo, ovu ulicu na dole, to sam ja pet puta podnao zahtev prema Svetog Petra i Pavla. Da ga nasipemo, ne mora ga asfaltiramo. Nema problema, u gradsko građevinsko zemlje što ti idem ja podnesem, dobit ćeš izveštaj. Evo, za moje 10 godine uopšte nisam dobio nikada nalog da kaže bate će se pravi ili neće se pravi. Šta imate, struju? Struju imamo, vodu imamo. Sad smo odveli predsednik crkvenog odbora, odveo struju do crkve dole. Aha. Tako da, to je odrađeno. Svaka čas neši doktoru, onda onom... Ne znam, je on u Nišu, u elektrodistribuciji, rodom iz Visoku, pomogao je svaka im čas. I takvi donatori kad se pojave, to je mnogo interesantno. Ova zgrada iza? Ovo je bila svojevremeno škola.
Tu smo bili 100 i kusur đaka. Pa je bilo Dragoš, a sad je ništa. Kad ulezde unutra možda slikaš da vidiš što je... Prazno. Ostale su neke mašine ruglo. Niti se sele, niti ne znaš šta da im radiš. To na čos banda odbije i nosi. I ko to može da odgovara za to? Niko. Kad sam dolazio, vidim sobe za izdavanje, sobe za izdavanje. Imamo sobe. Ajmo o tome. Sobe imamo tu gore, kod Videna. Viden, kako se... Ćirić, Videna. Dobro. On ima sobe za izdavanje. Onda ima Dragan. Isto lepo sređeno, ću ti idemo baš da slikaš, da pogledaš. Dobro. Svaka čas. Tu ima i jedan Sokol, ali on trenutno žena... Dobra, ima li turisti, hoće li dođe? Dolaze. Dolaze? Dolaze. I uvijek to možda bude dobra prilika. Ama može, ali gledaj, to sve treba da obezbediš. A šta prvo treba obezbediš? Evo, ovde sad primjer pričamo, imalo je 18-20 hiljada grlovce. Sad su ostale 300. Imalo je ovde kao preko 1000 krave, sad su ostale 4. Sad odavde neko ne možda nađeš, mora da ješ u prodavnicu da kupiš. Prvo stočni fond da se obnovi, pa onda sve. Da, bome, znači nema mlad kadar koji to treba da podrži i da odradi. Da bi to selo živelo, sutra turista dođe, traži sir, kajmak, jedno, odakle da mu ti nađeš, nemaš. A ovo što proizvedete, koristite za svoje potrebe ovdje? Ja što, recimo, što imam svoje ovce, ja to koristim za svoju porodicu i ne prodajem ništa. A to u globalu su svi. I koliko sad živi ovde ljudi? Ovde ima 90, konstantno građana koji žive. A nekad ih je bilo? 1650. Ja sam se 48. godine rodio, znači od 50. da kažemo, 2-3 godina tamo. Ovo je sad u ovo vreme, kad ti izgledneš, to je puna ulica kao mravi. A ti sad izgledneš i danju i noću, tu ima da najviše 5 do 10 čoveka. Samo leti, dođe ljudi. Ništa, preko zimi znamo se koliko smo. Unu radnju, sad gde smo slimali, tu smo 10, konstantno, ništa više.